Kine da zoradiš, stvarno, ružno je. Brukaš me, stvarno. Ti moj fake dečko. Stvarno ne, ali to što si me poslao kak nalio, to je druga stvar. Sad si se osušio, jadnik. Ovo kad ništa ne idem. Viš kako se mi hranimo, samo testo, vrate. Saberi se. To ti je moj savjet. Ne znam šta ti kažem, ruč. Ne znam ti znam da badam. Zdrati prirodati prije, malo